Eto je. Čeka, bila ti uzela. Čeko. Ja snimam. Ne, vidi. Evo iz Gorana. Gdje je Ceka? Izbog, spustio? Aha. Jel nam uspio oni, ne? Proće to nju. Daj vamo, ima na tolku tavu. Gorane, daj da skupkamo jebuje kraj. To. Joj mužjak, prva liga za mjesta, Dobro, evo, pusti. Pusti Gorane. Pa ja vičem, dobro je, pusti. Pusti je, dobro. Ne, a? Pa za ovagu. Uj, dobra, ima jedan pokret. To. To, čeka, drži je fino, tako nek se ma, digni je malo neko ono ljulja. Aj Gorane, i ti. Uj, dobra. Raubos je, jarane. Digni malo Gorane. Uspravi je, to jarane. Joj, ubla se za mni. A? Nemoj da. Digni je malo. Vište čupa, neđe.